Dobar dan. U ovom videu ću vam pokazati prirodni lek za otklanjanje cisti u organizmu. To je čuvarkuća. Ja sam imao problem, odnosno ciste u nosu i pojeo sam nekoliko listi čuvarkuće i te su se ciste istopile i sad nemam tu neku pregradu, neki zastoj što mi smetalo, nisam mogao lepo da dišem. Evo pogledajte, to je čuvarkuća. Kako se koristi? Znači, ubere se jedna, eventualno dve liščice i otkine se ovaj vrh ovdje. I to se opere i pojede. Znači može ujutru na prazan stomak, a može i u toku dana. Evo sad ćemo. Evo peremo list čuvarkuće. Znači može jedan, eventualno dva. Evo, i šta? Sad ćemo i pojedemo. Onako malo je kiselo, ali pomaže. Meni je pomoglo. Kaže mi jedna prijateljica sa YouTube-a, Jelena Lela, ona mi je to preporučila, da jedna njena prijateljica imala ciste na jajnicima i nekoliko mjeseci je tako pomalo grickala listove čuvarkuće i kaže da se izlečila. To je i moje iskustvo te prijateljice, tako da toliko od mene. Pozdrav.